Na neki način smo mi festival nauke imali svi ovih godina. Mogu da kažem deo festivala nauke u okviru Šarenijade. Znači, imali smo fiziku, hemiju i biologiju. Od ove godine smo isplanirali da imamo festival nauke u pravom smislu te reči, pod nazivom Nauka za svakog đaka. Kao što ste i videli, svih nastavnih predmeta, tu je čak i robotika, pošto su naši učenici postigli uspeh iz robotike, iz svih nastavnih predmeta mi pokušavamo da nastavne sadržaje približimo deci. Sami učenici učestvuju u raznoraznim eksperimentima i svemu onome što ste videli danas. Naravno, u novom ruhu, u novoj Trpezari. Ovde su najmlađi naši sugrađani, predškolci. Kako je osmišljeno da do 17 časova, do kada traje ovaj festival, a šta ste sve zamislili do kraja? Pored naših učenika, učenika mlađih razreda koji su ovde, tu su i predškolci. Oni su jutro sa 10 sati do 15 sati biti ovde i posećivati sve ove štandove. Kao što vidite, na samom ulazu gde čekuje himna, naš hor